same. Samo ovako, kada
da samo kada mlazi. Ovu prevlaku. I tako. I treći bi bio vidi na različitim jezicima koji isto radim periodično. Pre ovoga sam uradio, to je pre ovoga video koji je bio u vezi sa ovim s jezicima, je bio na nemačkom. Tako da eksperimentišem sa svime, ali jako je čudno nekada na neki način prvi video na nemačkom mi je jedan od najuspešnijih videa na kanalu, a novi video na nemačkom je jedan od najgorih, najneuspešnijih videa u poslednje vreme. Tako da sam povodom toga veoma zbunjen. I ne znam tačno koji je uticaj, tako da... Naravno, srpski videi se uvek održavaju na neki način, to jest... Oni su isti, oni imaju sličnu fluktuaciju u kojoj neki videi budu onako baš popularni, neki videi ne budu toliko, ali kao oni su mi redovni zato što su mi na neki način i najlakši, najprijatniji, najprirodniji, zato što njima redko kada planiram tačno šta ću da pričam, tako da ispadne skroz drugačije od većine stvari koje radim na dobar način. Tako da to da li su uspešni ili ne, mi nema toliki efekat na da li ću ih snimati ili ne. Ja ću njih praktično uvek snimati, barem planiram. Tako da možete uvek očekivati relativno čestu pojavu ovih videa. Verovatno bi trebao da uradim neki short na srpskom isto, to sam se tek sada setio posle 30 shortova, ali da, možda i to dočekati. Ali da, baš ta prirodnost i pričanje o bilo čemu je ono što mi prija kod ovih videa. Ranije sam to radio u ramble videima gde sam samo pričao o bilo čemu, ali čak i u tim trenucima sam dosta se trudio da zanimljive stvari pričam i da i kao nije da ovde ne pričamo o zanimljivim stvarima, samo je veoma različito na neki način kada taj tip videa i ovo, posebno kada imam ovaj krzneni prekriv, uvek zaboravim, krzneni mikrofon, aj tako ću ga zvati od sada, zato što on uvek daje tu taj dodatan sloj uživanja koji nije samo pričanje i koji nije samo šaputanje i tako to, nego je sam po sebi može ti se zove ASMR. Zato mi se jako sviđao kao dodatak nove videe, ali sam i video da jako puno vas, čak ako nije bilo nešto veći broj komentara nego što bude na normalno na srpskim videima, video sam da je dosta očigledno da se ljudima više svide ovaj tip, zato što mislim da video sa ovim ima 5000 pregleda, a video bez ima 1700 ili nešto. Naravno, ovaj prvi je duže na YouTube-u, ali to obično nema puno veze, jer najbitniji deo jeste početak, skoro uvek, jer u početku bude najviše, onda dođe do nekog
COVID-a bio 5000 i onda se malo samo ostatak vremena raste na tih 300 što je tonulo u međuvremenu i tih recimo isto 200 što se dobilo u međuvremenu za ovaj drugi video. Tako da mi je drago, jer ja, meni je personalno mikrofon ova jedna od omiljenih stvari koje se mogu dodati u vide, jer zvuči kao more, podsjeća me na more i na talase i jednostavno prija na svaki način meni, čak i ako nije da dobijem taj efekt žmaraka, nego je jednostavno relaksacija. I to samo po sebi značajno prije. Ja bi mogao da pravim razne stvari, to jest razne klubove.
tako da je nazovem, ali ne želim, želim da pravim stvari koje su na neki način unikatne, drugačije i ističu se, zato što ako samo pravim standardne neke stvari, to mi onda, to ni meni, ni vama, ni tim drugima ne služi ničemu, zato što će samo preskočiti, biti, a još jedan taj, a još jedan ovaj, i tako dalje, tako da. Vama neće više biti vikend.
ale na ostatku nedelje nadam se da nećete umreti u ponedak i da će vam biti prijatno i vidimo se sledeći put. Ćao, ćao, ćao.